Ja im kažem Zora je. Oni mi ne veruju. Ja im kažem Zora je. Oni mi ne veruju. Ja im kažem Zora je. Ja im kažem popodne je. Oni mi ne veruju. Ja bingo, uradili smo jednu stranu. Uradili smo jednu stranu, ajmo sad još pola sata sa Igorom i onda konačno da ga iskuliram. Da ga ne vidim. Ja još moram do kuće da šetam s njim, ja zašto nismo došli s biciklovima. Ja, bože. Ajde, ajde po pičku. Pičku treba samo...